Pozdrav, dragi moji, vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobro došli. Danas pravimo jednu poslasticu koju svi volite, a to je jedan sladoled. Biće to jedan sladoled od dva sastojka, odnosno ovo su svi prilozi, ovo je svi prilog koji je ostatak, znači ono ostalo koje dodajem. E, da vidimo šta će nam biti potrebno, znači napravit ćemo jedan lep sladoled na brzinu. Jedino što vam je potrebno, to je da se sladoled malo više hladi, da bi se između malo miksao, da nemate one ledene, da nosit ćete led u ustima. Idemo da vidimo šta nam je potrebno. Spremite 200 ml slatke pavlake i 200 ml jogurta. Vrlo jednostavno, jako brzo, to je baš za onu decu koja žele sebi da se zaslade i napravi jedan lep sladoled. Napominjem, normalno povećajte meru, ja ovo samo pravim za deku i znate da baka ne jede ove slatko. Šta ćemo najpre da uradimo? Idemo najpre u 200 ml jogurta da dodamo jednu, dve kašike šećera. Sigurno možete dodati više ukoliko želite da vam sladoled bude slađi. Znači, dve kašike šećera u prahu i idemo to sad izmiksati. Poslije toga miksamo slatku pavlaku. Umutili smo slatku pavlaku. Nemojte je sasvim do kraja umutiti. Znači, ono da bude jako, jako čvrsto. Zato što ćemo je još mutiti naknadno. Kaže, manja količina, a vi na vama je sad da... Ovo je koliko ćete, možete dvostruko, trostruko. Jako ukusan sladoled bez daljnjega. Ja sam ovdje umutila 200 ml jogurta i jednu vanilicu. Znači, dodajte jednu vanilu. To ćemo sad još malo izjednačiti. Ovo ostavljamo u zamrzivač jedno sat vremena. Poslije sat vremena u zamrzivaču, evo već počelo da se steže, znači idemo promiksati ponovo, još malo, minut, dva i vratiti ponovo u zamrzivač. Još jedan sat. Posle sat vremena, evo ga, baš se uhvatilo. Znači, to je drugo hlađenje od posle sat vremena. Sad ćemo masu podeliti na tri dela. Znači, otprilike na tri dela. U činice. Kako ćete staviti sad unutra rovu ili već šta želite, može biti voćni, može biti čokoladni. To je sad na vama. Znači, možete ga podeliti na dva dela. Evo, znači, ja sam podijelila na tri dela. U jedan deo ja ću dodati sok od borovnice. 100 g borovnice sam izblendala, znači oprala, izblendala dobro i procedila. I evo, dodat ću to sad u... Dobila sam jedan želatin koji... od borovnice koji ću izmiješati sa... sladoledom, znači ovim...
svetlim sasvim. To možemo sve mikserom da uradimo. Dobit ćete finu aromu, odnosno fin jedan zdrav sladoled od borovnice. U jedan ćemo dodati 50 grama čokolade. Ja sam ovdje mlečnu čokoladu odabrala. Znači, mlečne čokolade. Pa ćemo to sad izmešati. A sve ove količine koje sam ja dodala možete dodati slobodno na veću količinu, znači na duplu meru. Jedinu čokoladu možete povećati na 100 grama. Evo, tu možete i sitne komadiće čokolade ubaciti. I ostalo nam je sad ovaj treći deo, šta ćemo tu, evo ja sam rešila da tu ubacim malo soka od limuna. Znači za jednu kašiku sok od limuna. I to ćemo sad izmešati. To ćemo staviti sad ponovo još jedno sat vremena u zamrzivač. Meni su ovo staklene posude, ali za sat vremena neće se ništa desiti. Poslije ćemo ga prebaciti u ovaj jednu plastičnu činiju. Evo sam, da vas samo pozdravim, dragi moji. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete probati, a ja samo da vam ostavim, odnosno i da vam kažem utiske. Verujte mi, ovo je jedan od najboljih, ali najboljih i najukusnijih domaćih sladoleda. Uvijek sam bila nešto skeptična kod tih sladoleda kad sam pravila i mojim unučićima i ranije nešto, šta znam, više mi se dopada da sam pravila, kažem, ono kad kupim u kutiji, puna kutija, pa se raskrbim. Međutim, ovo smo slatko purizali ja i što ne smijem, ja sam fumala onako fantastično, zaista fantastičnog ukusa, lepa je aroma, lako se pravi, zdravije, tako da obavezno probajte. Za mene najbolje, zaista najbolji sastav i najbolji ukus. Ja vas pozdravljam sa kanala Bakina Kuhinja, ako smo zaslužni, pošaljite neki lajk, prijavite se na Bakin kanal, družite se i dalje sa nama, pratite me na Instagramu i čekam vas sutra u 6:30 sa novim receptom. Ovoga puta samo da pozdravim jednu osobu, a to je bracu iz Leskovca, mog programera koji kad god mi nešto eto tako zaškripi, ja ga zamolim i on mi uradi nešto na sajtovima. Uvijek nešto otkaže, uvijek nešto nepredviđeno se uradi. Pozdravim njega i njegovu porodicu, braca, hvala ti srce, zaista. Ljubim vas, baka vaša. A eto, dragi moji, to bi bilo sve za danas. Mi se čujemo ponovo. Hvala što ste izdvojili vaše dragocene vrijeme da me pogledate. Nadam se da nije bila uzalud, da ste još nešto lijepo naučili. Svako dobro. Želim vam, baka, svu sreću ovoga sveta, neka vas Bog čuva, sve vas i neka vam da samo zdravlje. To je to. Sutra u 6:30. Duše bakine.